Minecraft je igrica gdje možete da igrate sa svojim prijateljima, gdje možete da gradite i da budete jako kreativni. Ali, kada igrate sami, da li nekada imate osjećaj da vas neko gleda? U ovom serijalu ćemo istraživati i testirati razne urbane legende i mitove koje se kriju u Minecraftu. Da li su ove urbane legende izmišljotina ili zaista istinite? To ćemo saznati u ovom serijalu. U prošloj epizodi istraživanja i testiranja Minecraft mitova smo pokušali da pronađemo Entitya 303. I dok smo igrali na njegovom sidu, stvorio nam se jedan znak na kome piše HJALP. Kada taj znak prevedemo, to znači help ili pomoć. Nakon toga sam odmah otišao na sajt Minecraft Creepypasta Wiki i video sam da priču o Entityu 303 nisam pročitao do kraja. Navodno, Herobrine je dobar i ona se samo želi upozoriti na opasnost koja nam dolazi. A ta opasnost je Entity 303. I taj znak u mom svetu koji smo videli gdje piše pomoć je postavio Herobrine. I time je hteo da kaže da je njemu potrebna pomoć kako bi zaustavili Entity 303. Pozdrav svima, evo nas nazad u Minecraftu i ne znam kako da nazovem ovo, potraga za Entityjem 303 ili testiranje mita 303. Ne znam kako da nazovem, ali evo vratili smo se ovdje, pronašli smo ovaj znak u našoj bazi. To bi trebao, pošto sam pročitao ponovo priču, ovo nisam pročitao u prošloj epizodi, ali sad sam pročitao. Ovo znači pomoć i to Herobrine želi da mu mi pomognemo da valjda ubijemo ovog Entitya 303. Sad ne znam da li je to uopšte moguće ili nemam pojma ništa o tome, tako da ne znam šta ćemo da uradimo, možda ćemo samo da nastavimo da preživljavamo, možda da skupimo neki oklop i da idemo da kopamo sada. Tako da, verovatno ću da vam se javim kada završim kopanje, kada nađem neke rude dobre i kada se malo bolje opremim, jer ovako nema šanse ništa da uradimo protiv Entitya 303, ali sada valjda znamo da je on tu, nisam siguran, nemam pojma. Možda je ovo neki glitch koji se dešava na ovom sidu. Pojma nemam ništa, ali pokušat ćemo nešto da uradimo. Evo izašli smo iz ove pećine, naišao sam na ovu pećinu, izašao sam i vidim da je dan sada, tako da mislim da neću da kopam, nego ću da tražim neke pećine, jer kopanje je baš dosadno. Evo ovdje ima neka velika pećina, dobro da nisam umro. Naravno. Ako Herobrine misli da ja mogu da mu pomognem protiv Entitya 303, mislim da ja to ne mogu. Dakle, ovaj creeper pao. Dobro, to je Enderman. Mislim da nema šanse Endermana da ubijem, tako da neću ni da pokušavam. Samo da vidim što ima ovdje u ovoj pećini. Neću ni da ga gledam.
Evo, napravio sam ceo armor metalni, samo mi fali drva, idem po drva da pronađem, ako uopšte ovde ima negde drva, ali mislim da ima, i da napravim sve alate i oružje od metala i da krenemo sa istraživanjem. I također moram hranu da pronađem, ali to ću dok istražujem, da tražim i hranu, samo da ne umrem. To je to, imam sada sve alate i oružje i sad je vreme da pronađem neku hranu, jer ovako ovde nema ništa od hrane. I da, sad sam se setio kad sam vidio ovaj iglo, rekli ste mi u komentarima da idem tu kod njega, možda ima nešto u njemu, pa ćemo sada pogledamo šta se tu nalazi. Redstone torch, ne znam da li je to, da li to tako treba. Vi mi recite da li sve ovo, barem imam krevet sada, super. Da li redstone torch ovde može da bude? Da li se to pojavljuje ili je do sida? Vi mi to recite u komentarima, ali eto što se nalazi u njemu. Ima i kao prozore od leda, baš lepo. Ovde nema ništa. Ali ja i dalje ne mogu da nađem nikakvu hranu, ni jednu životinju nisam pronašao. Ništa, ajde skočit ću u lavu. To je to. I sad imam sve stvari. Dobre. I evo ga zec. Ovo je prva životinja koju sam video u ovoj epizodi. Znam da sam u prošloj epizodi video sam ovce, da. Ne znam da li se nešto promenilo. Jeste, promenilo se nešto u ovom iglu. Šta? Tamo ima neka svetlost, samo ne znam kako da ja da se spustim. I gledajte, puno je redstone torčeva, ne znam da li je to, ma nema kako to da bude do igrice, ovo je sigurno do sida. Probat ću poslije da uništi, preko noći ću da uništim ja ovo, ovaj iglo, samo da nekako ostavit ću ovdje ovaj respawn point za slučaj da umrem. Ali ovdje dole mogu nekako sa, jel imam, nemam iron, nisam napravio kofu, to je greška jedna. Ne znam kako da se popnem, ništa, iscepat ću drva i napravit ću merdevine i nekako da se spustim dole. Ne znam na koji drugi način bi mogao. Evo su merdevine. Ajde sada da probamo da se spustimo. Lela, kako je ovo jezivo kad uđete. Ja mogu ovde, ne mogu. Jao, kako se plašim da... Ne, nema šanse. Dobro, evo ga. Valjda mogu. Dobro. Tako. Dobro, idemo sljedeće. Lela, kako je ovo nezgodno. Dobro, nije baš tolika visina. Ne znam da li bi umro kad bi pao. Ali svejedno, neću da saznam. Ajde, to je to. To je to. Ovo je tunel. Ovdje možda nešto ima, poslije ćemo da kopamo. Iza tebe. Nema ništa iza mene, možda u pravom životu nema ništa isto. Tako da ovo nešto, ne znam što je ovo. Ne znam da li je ovo... kao u svakom iglu, ali verujem da nije. Nema šanse da ovo postoji u igrici. Da ti kaže da je neko iza tebe. Ne verujem. Ja ne mogu poslije da se popnem, nema veze, probat ćemo drugačije. Pa dobro, imam blokove, ja dobro, nema veze, nisam ni mislio. Ajde pogledamo ovdje šta ima. Da li ima nešto, pošto vidim da je ovdje iskopano, ovdje je ovaj koper, to mi ne treba. Ovo je pećina jedna velika. Sad ćemo da istražimo malo ovu pećinu. Možda pronađem i neku hranu. Ako ne, ješću ovo meso od zombija. Samo, ne znam šta znači to. Mislim, znam šta znači iza tebe, ali... Možda je Herobrine iza mene ili Entity 303. Pojma nemam.
istraživat ćemo malo ovu pećinu, pa ćemo da vidimo da li će nešto zanimljivo da se desi, pošto je ova pećina odmah bila ispod onoga. E sad kad bi mogu to da pronađem, nema veze, valjda ću da pronađem. Apsolutno ništa nema izgleda u ovoj pećini, ali dobro, još nisam sve istražio, ali koliko ja vidim, ovdje nema ničega zanimljivog. Nema, ja mislim da sam sve istražio, mislim da nema ničega ovdje. Vratit ću se sada. Opa! Opa, je li ovo pravi krst od obsidijana? Neću da uzimam ove baklje, neko stanu. Da, jest, ovo je krst. Jel ima nešto ispod njega? Ako se sad okrenem, jel će bude nešto iza mene? Neće. Dobro. Moram da priznam da je ovo jako jezivo. Ne znam što da radim sa ovim krstom. Nabavit ću dijamante pa ću da ga iskopam, možda tako nešto može da se desi. Ajde mi sad da se vratimo do ovog znaka da vidimo da li se nešto promijenilo. Nije ništa, jel se nešto ovdje, jel se zatvorilo onaj ulaz? Nije se zatvorio, mislim da je tamo neki znak, ali ne, to je samo onaj trapdoor ili kako se vi zove. Behind you. Šta to može da znači? Uopšte mi ništa ne pada na pamet.